Stižu nam razne novotarije iz drugih zemalja i kultura. Tako smo poslednjih godina počeli da slavimo i pravimo žurke za otkrivanje pola bebe. E sad, umesto već dobro poznatih balona u roze ili plavoj boji ili vatrometa, budući roditelji iz Njujorka su smislili kako bi mogli da se razlikuju od ostalih. Pustit će goluba u boji. Možda bi to bilo i ostalo nezapaženo da golub nije uginuo posle slavlja. Koliko daleko smo spremni, ali stvarno da idemo zarad svoje zabave. Mnogo je šokirao ovakav nehuman postupak mladog para. Zato smo pozvali Nikolu Jovovića, našeg prijatelja iz Saveza golubara Srbije. I evo Nikola, malo smo, dobar dan zvanično sada, malo smo i privatno pročeskali dok su išle reklame, pa pre nego što krenemo konkretnu priču baš o golubovima i svemu ovome što se dogodilo, vi imate i svoje neko lično iskustvo i viđenje čitave ove stvari i pomalo pomodarstva, stiče se utisaka, možda i ne tako dobre prakse da nešto prevremeno mi sada informišemo o polu bebe. Nekako su stare bake govorile, sačekaj određeno vreme, bilo to 3 meseca ili određeno vreme, malo se i ćuti o tome prosto da bi sa bebom bilo sve okej. Međutim, sad imamo jedan novi trend, očigledno koji je postao svetski. Jeste, da. I evo ja, ako mogu prvo, pitao sam da se izjasnim kao čovek prvo, ne kao golubar. Da, to očekujem. Kao neko ko se poslednjih 20 godina borio, od 20 godina, zadnjih 18 godina sam se borio za potomstvo. Prošao kroz 6 ciklusa hemoterapije, 18 ciklusa zračenja, potom toga sterilitet koji je izazvao to, pa zatim sa suprugom, borba, pa neuspelo sve to, pa onda ušli smo u proces usvajanja, pa smo uspeli u tom procesu, usvojili najdivniju devojčicu na svetu celom. I posle toga je ta devojčica nama insistirala na bratu ili sestri. Mi smo razmišljali o novom usvajanju, međutim, eto, 14 godina nakon hemoterapije i zračenja smo dobili bitku, obnovio mi se spermogram i eto, uspeli smo da dobijemo i biološko dete. I posle sve te borbe u životu, meni neko spomene, znate, sad prenatalni test i pustimo plavog ili roze goluba. Mislim, taj neko nije svestan koja je to borba u životu. Meni je to smešno pomalo dođe. Koju borbu zahteva je porodica, koliko je teška muka i koliko ratova smo u borbi imali mi koji se borimo za jednu porodicu, za to dete. A čerka dobila brata ili sestru? Dobila je brata. Dobila je brata. Dobila je brata, tako da imam dvoje najdivnije dece na svetu sada. U svoj toj borbi, verujete, taj prenatalni test je samo jedan mali, mali korak koji vam govori o tome, pošto smo prošli i kroz to, suprugom, kroz celu trudnoću. Znači, taj prenatalni test je samo nešto što vam kaže, eto, na nekom ste dobrom putu za dalje. Da. To je jedan mali korak, a treba to dete i da se rodi, pa posle, po meni, bitnije da je to dete okruženo ljubavlju, pažnjom, srećom, da vi to dete izvedete na pravi put u životu, e onda možete napraviti neku žurku. Žurku, tako je. Pustite, ako hoćete i ružičastog slona. Da, ali evo kad kažete i ružičastog slona, nije baš bilo dobro, sad ulazimo već negde u vašu struku i ljubav, mogu da kažem, nekako povezali ste. A to, Udruženje za zaštitu životinja u Njujorku je saopštilo da je golub uginuo zbog raznih problema izazvanih upravo farbom za kosu. Sad ste rekli i odgovor na to pitanje zašto je golub uginuo. Zato što je farbom za kosu. Farba za kosu nije predviđena se golub. Znači, postoje određene hemikalije u njoj da bi se golub ofarbao. Na našem tržištu, znači, golubarima nije nepoznato farbanje golubova. To se radi isključivo radi zaštite ptice od grabljivice. Znači, stvarno postoje sprej koji služi za farbanje golubova. Ali kakav je to sprej? To je sprej koji nije farba za kosu, koji je namenjen tako da, pazite, mi držimo sportske golubove. Znači, nama sprej koji mi isprskamo, ne smemo da uništimo perje golubu. Znači, ne sme ništa da se desi tom golubu. Taj sprej je pravljen na prirodnoj bazi i posle određenog vremena se on spere sa goluba, a nama služi upravo zato da bismo zaštitili goluba od grabljivice, jer grabljivica u većini slučajeva neće napasti boju koju nema u prirodi. Znači, sad ako vi ofarbate to goluba u roze ili zeleno ili plavo, ona
uglavnom ne dešava se i da napadne i tako, ali uglavnom neće napasti takvu pticu. I drugo, nama odgajivačima golubova srpskih visokoletača je jako bitno to, jer možemo identifikovati svog goluba u letu, recimo, ofarbate samo jedno krilo, drugo, prepoznati koji golub kako leti. Ali to opet rade profesionalci. Naravno, naravno. I to možete naći, ali to možete, postoje prodavnice, kucite na internetu sprej za golubove, izađe vam, naručite sprej, i to je pravljeno za goluba. Kako farba za kosu ili pa da uzmete farbu u prodavnici. E pa, upravo to, od trovanja respiratornih i prespiratornih problema su moguće komplikacije upravo od ove boje za kosu. Pa druga mogućnost je da je šok zbog toliko broja ljudi. Šta kažete na to i kakva je psihologija goluba? Taj golub je morao, da bi ga oni doneli tu, morao je da izađe iz svog staništa gde je, znači kave za nekog, da se transportuje. Sam transport je stres za goluba. Tako. Drugo, stavili ste ga u kutiju i sad ste pitanje da li je i kakva je kutija. Znači, golub mora imati adekvatnu ventilaciju u toj kutiji da bi mogao da se transportuje. Znači, samim tim je moguće da kutija nije bila adekvatna, došlo je do manjka kiselnika i da je golub i zbog toga uginuo. A zamislite sad ofarbanog goluba koji je sa nekim bazi hemije zatvorenog u kutiju, em isparava hemija, em nema adekvatan dotok kiselnika i normalno da se desi to što se desi. Ali, kažem vam, mislim, vratili smo se na tu temu vraćanja, meni je sve to neshvatljivo, ali ok, i ako puštite goluba, i ako to želite, to imate, ne znam kakvu želju, da pustite goluba, da pokažete šta je pokazao prenatalni test, onda bar to uradite onako kako treba. Da, imali smo priču o psima, spasiocima, naravno u povodi bio zemljotres, pa smo sa gospodinom iz Prirodnjačkog muzeja koji je potpuno u suživotu sa prirodom. On je samo rekao, na kraju kad smo završali razgovor, ja kažem i dobro šta vi kažete, generalno kad pričamo o životinjama, on je rekao samo ih pustite na miru. I samo ih posmatrajte i učite vi o njih, ali samo ih pustite na miru. Nemojte im učitavati svoje. Pa ovde bi moglo isto tako nešto da se iščita, kao odakle vam ideja uopšte za ovako nešto i odakle vam potreba uopšte da sad neko živo biće. Sad ste vi kao bili nešto neverovatno maštoviti što ste ga ofarbali. Evo do kakvog je ishoda zapravo ovo dovelo. Ono što hoću da vas pitam, koji golub može tek tako da se pusti? Zato što je ovaj pronađen i odveden kod veterinara i ono što je veterinar također konstatovao u ambulanti da je vrlo neuhranjen. Pa znate šta, prvo, ako već uzimate goluba kojeg ćete pustiti sa određenog mesta, onda postoje golubovi koji su u pismonoša. I one jedini su adekvatni za to da ih pustite sa određenog mesta i da se oni vrate vlasniku. A znači, da bi vi mogli da pustite tog goluba, ako ga kupite negde ili dobijete ili kako god nabavite, nabavite ga od nekog ko ga je držao u adekvatnim uslovima, taj golub, samo kažem, isključivo vrsta pismonoša je namenjena za vraćanje na većim distancama od mesta puštanja. I nijedna druga rasa. E sad mi imamo mnogobrojne manifestacije, to znate i sami, i često, to je golub je simbol slobode i slično, i ne mora da bude žurka otkrivanja pola, ali prosto dogodi se to da u jednom trenutku je to neka vrsta simbola i da se pusti više golubova. U kakvim uslovima to sve mora da se dogodi, jer to mora da budu ljudi poput vas, profesionalci koji će ih pustiti pa znaju da će se vratiti ili kako se to organizuje? Pa ja vam kažem, ako želite dobro tom golubu, onda ako ne želite samo napravite spektakl i da vas baš briga za golubu, onda vas baš briga za golubove, jasno. Ako želite da taj golub dobro prođe, onda se obratite uglavnom ljudima koji drže pismonoše. Ima ljudi koji drže bele pismonoše, čak ima na internetu i da nađete iznajmljuje bele pismonoše za takve stvari, adekvatna kutija, manifestacija. On to pusti, ti golubovi se bezbedno vrate svome vlasniku i tu je završena bezbedno, ako već imate, kažem vam, priliku i želite da puštate golubove na nekim manifestacijama. Nikola, pre par godina u Vrštu su našli golubove čije per je bilo premazano, sećam se te priče, roze, ljubičastom bojom, i onda smo imali upozorenje da je najverovatnije ptica zatrovana opasnim furandonom. Te ptice ne treba dirati. I o čemu se tu radi? Šta se to dogodilo? Radi se o furadanu. Furadanu? Da, radi se o otrovu koji je zabranjen zvanično kod nas i koji nesavesni golubari stavljaju na vrat golubu da bi eliminisao grabljivicu koja ga uhvati. Ali
nemojte se plašati svakog, jer je osnovna boja za golubove roze. Ali niko ne farba goluba po vratu, nego ga uglavnom farbaju ispod krila. Dobro. Tako da golubari koji farbaju golubove, u 99% slučajeva goluba farba ispod krila, i grudi i krila, ne po vratu. Mislim, sad, kažem vam, to je meni strašno da se stavlja, ali... Da. Kakva je psihologija uopšte goluba kao ptice? Mi sada vidimo da su oni tu negde, da umeju da priđu, da su nam nekako sve bliže, ali opet prosto imaju jednu vrstu distance, takav utisak stičemo. Pretpostavljam da ne vole gužvu kao niko od životinja. Ne, pa oni apsolutno čoveka vide samo kao izvor koji će im baciti hranu. Kao izvor hrana. Da, ovi, odnosno i mi kao odgajivači golubova, kad uđemo u kavez, mene ne voli golub, kao pas što vas zavoli, zato što vas zavoli. Dobro. Golub nema tu mogućnost. Dobro. On je tu i dolazi u taj kavez i tu je zato što je tu hrana i voda. I uslovni refleks hrane i vode ga drži, odnosno tu mu je ženka, tu se razmnožava, on zato dođe u taj kavez i zato se vrati, ne iz neke ljubavi prema čoveku. Golubovi nisu ptice koje se vezuju za čoveka. Ali ljudi jesu. Ali jesu. Ljudi jesu oni koji se vezuju za golubove. Za golubove, i to vrlo strastveno. Da, a zašto? Šta je vama pobudilo konkretno toliko ljubav prema golubove? Pazite, ja kad sam se rodio, bio sam kraj golubarnika. Moj otac je bio pradeda. Tako je, da, imate to tradiciju, tačno. Čukundeda. Sad se setila. Evo, moj sada mali sin nema još 2 godine, a iz vrtića prvo traži da ide u golubarnik. Pa onda kući. Gobube tata da hranimo i to je, kako da vam kažem, to je jednostavno kao i sve drugi hobi. Ja recimo ne pušim, ne pijem, ne izlazim, ali sam tako spreman u svako jutro u 4:30 da ustanem kad je sezona, da se pojavim kraj tog golubarnika, da pustim to jato i onog momenta kada ja sednem u tu fotelju, odnosno u stolicu i u nebo gore pogledam, to je moj odmor za mozak. To je neka strast prema pticama. Da ih samo posmatrate. Moja supruga je recimo vrlo po tom pitanju. Kaže, kako, kad sam ja rekao, pa znaš, sad da mi ponudiš 20 dana mora. Dobro. Na nekoj ekskluzivnoj plaži, da mi donose destinaciju ovo, ili 20 dana u smrdljivom kavezu da sedim i da puštam ove golubove i spremam za utakmicu. Ja sam rekao, ja bi izabrao ovo drugo. Jer je to, kako da vam kažem, to je neka ljubav, to je neka vrsta mog, govorim izlično kao golubar, mog bežanja, to je moje opuštanje, odmor. A to je zapravo da se brinete o njima i da ih pustite. Jedna vrsta obaveze, ali opet brinete se o njima, ali meni je upravo ta strast spremanja golubova za takmičenje. To je nešto, to kad vi pustite ekipu pa svratite pa da leti, koliko leti, šta leti. Pa kao savezni sudija idem na mnoge utakmice gde gledam takve. Jeste naučili nešto od njih? Od njih? Da. Jer može da se nauči nešto u golubu? Mislim, u nekom smislu, znate šta, meni su golubovi mnogo pomogli da upoznam mnogo dobrih ljudi. I recimo, ja danas šta god da mi treba, ja to završavam preko golubara. To je čitava mreža. Da je čitava ljudi, imate ih iz svih sfera. I onda šta god da vam treba, završite preko golubara. A lepa stvar je, recimo, supruga i ja smo proputovali i Španiju i Švajcarsku. A vodila vas je ta mreža. Upravo ja sad kod prijatelja odemo i onda odete... Ja odem, malo gledam golubove, a suprugu povedem da malo gledamo Španiju i Cirih. I onda malo uživamo i u svemu tome porodično, a opet uživam i u golubovima. Da. Pretpostavljam da sad ovo je nekako globalna priča, pa da će postojati neka vrsta apela, verovatno baš golubara, da se ovo ne čini i da ne dozvolimo da ovo postane jedna vrsta trenda. Ok, baloni, to je već kako se mi osjećamo, želimo, ne želimo da saopštavamo, lična stvar, ali nikako živo biće, odnosno u ovom slučaju golub konkretno, i može svašta ljudima još pasti na pamet. Evo, ja sam vam rekao i na samom početku i sada ponavljam, da je mnogo bitnije ne ta fasada sad puštanja, nego koliko ćete vi ljubavi pružiti tom detetu. Veliko vam hvala. Mnogo mi je drago što smo se sreli ovog popodneva. Hvala vama što ste nas zvali. Prijatno.